Pa, gospoda, bilo u redu? Ti misliš da je ovo bilo dobro? Pa, ja mislim da je. Ovo tebi dobro? Nismo imali... Tebi ovo dobro? Nismo do sad imali prikušnje. Ovo je odlično, daleko ovo pa hvala. I ja ću od toga, i ja ću. Eto ga, ovi je. Jel ja mogu slobodno biti vas ponuditi nekakvim desertom? Čega 10? Desert. Nešto Desert? slatko. Čega? Nešto slatko. Palačinke, Pa kuš slađe od ovoga, Jarče. Ti je slađe od janjetne. Daj ti nama za 10. Kaj je tako slatko? Do 10, kad treba izaći? Ne, samo se nikom A, ne daje. onda nam za 10 nam daj još po kile slatkoga. Ovako je. Još po kile i još bočice. Ali ovako ga? O, Isto. nema. I bočicu. 100%.